Razlog broj 2. Prevazilaženje cinizma. Nebo se ruši. Nebo se ruši. Mnogi od nas znaju priču. Malo pile. O piletu koje je trčalo po dvorištu upozoravajući druge na preteću kob. Svi poznajemo ponekog takvog. Međutim, u svakom od nas čuči po jedno malo pile. Kao što sam već rekao, cinik je zapravo pomalo kukavica. Svi smo pomalo kukavice u trenucima kad nam strah i sumnja zamagle misli. Svi ponekad sumnjamo. Nisam preterano pametan, nisam dovoljno dobar. Taj i taj je bolje od mene. Ili nas naše sumnje često paralizuju. Igramo se pitalice šta ako. Šta ako dođe do kraha ekonomije, pošto ja uložim novac? Šta ako izgubim kontrolu i ne bude mogao da vratim pozemljenu? Šta ako se stvari ne budu razvijale po planu? Ili imamo prijatelje ili porodicu koji ne propuštaju da nas podsete na naše nedostatke, iako ih nismo pitali za mišljenje. Sve od njih često čujemo. Odakle ti ideja da ćeš uspeti u tome? Ili, ako je to tako pametna zamisao, kako se onda niko drugi već ranije nije setio? Ili, to nema šanse da upali, nemaš pojma o čemu pričaš. Ove reči sumnje često bivaju tako glasne da propuštamo trenutak kada je trebalo da delamo. U stomaku se gomila onaj užasan osjećaj. Ponekad ne možemo da spavamo, ne uspevamo da krenemo dalje. Držimo se onog što je bezbedno, a šanse prolaze pored nas. Gledamo kako nas život mimo ilazi dok sedimo nepomično, s teskobom u duši. Svi smo se ponekad tako osjećali, mada neki više i češće nego drugi. Peter Lynch je iz investicione kompanije Fidelity Magellan ono upozorenja na nebo koje se ruši naziva bukom koju svi čujemo. Buka. Buka nastaje u našim glavama ili dolazi s polja, često od strane prijatelja, porodice, saradnika ili medija. Lynch se prisjeća perioda tokom 50. godina, kada je pretnja nuklearnog rata bila tolika prisutna u vestima da su ljudi počeli da grade atomska skloništa i skladište hranu u vodu. Da su taj novac mudro investirali u tržište, umesto izgradnju atomskih skloništa, danas bi verovatno bili finansijski nezavisni. Kad su pre nekoliko godina izbili nemiri u Los Angelesu, prodaja oružja je porasla u celoj Americi. Čovek umre od posledica konzumiranja nedopečenog hamburgera u državi Washington, a arizonski sekretarijat za zdravstvo naredni restoranima da godinama sme da se služi samo dobro pečena. Farmaceutska kompanija reklamira na nacionalnoj televiziji lek protiv nazeba, prikazujući u reklami ljude obolele od nazeba i gripa. Reklama ide u februaru. Broj obolelih od nazeba raste, baš kao i prodaje njihovog leka. Većina ljudi je siromašna jer je svet, kada je reč o investicijama, pun malih pilića koji urcaju okolo vičući da će nam nebo pasti na glavu. Ta njihova dreka ima efekat jer u svima nama živi po jedno malo pile. Često je potrebna velika hrabrost da ne dozvolimo glasinama i pričama o propasti da utiču na jačanje našeg straha i sumnje. Moj prijatelj Richard iz Bostona došao je u Phoenix da nas poseti 1992. Bio je impresioniran onim što smo postigli poslujući deonicama i nekretninama. Cene nekretnina u Phoenixu su u to vreme bile opale. Proveli smo 2 dana pokazujući mu ono što smo smatrali da su odlične prilike za gotovinski priliv i povećanje kapitala. Moja supruga i ja nismo agenti koji se bave kupoprodajom nekretnina. Mi smo strogo investitori. Pošto smo našli jednu kuću u rezidencijalnom delu grada, pozvali smo agenta koji je tu istog popodneva prodao Richardu. Cena je bila svega $42.000 za gradsku kuću sa 2 spavaće sobe. Slične kuće su se prodavale za $65.000. Bio je to odličan pazar. Uzbuđen kupio je kuću i vratio se u Boston. 2 nedelje kasnije agent nas je pozvao i obavestio da se naš prijatelj povukao. Odmah sam telefonirao Richardu i pitao zašto. Sve što je rekao bilo je da je razgovarao sa svojim komšijom i da mu je ovaj rekao da je to loš posao, da je previše platio. Pitao sam Richarda da li se njegov komšija bavi investicijama. Odgovorio je ne. Kad sam ga upitao zašto ga uopšte sluša, Richard je postao defanzivan i jednostavno rekao da želi da nastavi da traži. Na tržištu nekretnina u Phoenixu došlo je do promena. Tako da se ta kuća 1994.
izdavala za $1000 mesečno, pa čak i za 2500 tokom zimskih meseci. Već 1995. kuća je vredela $95.000, a Richard je trebalo samo da uplati 5.000, što je bilo sasvim dovoljno da počne da se izvlači iz trke pacova. Ni do danas nije uradio ništa. U Feniksu još uvek ima odličnih šansi za dobar posao s nekretninama. Treba samo dobro potražiti. Richardovo povlačenje me nije iznenadilo. Naziv za to je kupčevo kajanje. I svi smo ponekad pogođeni time. Kad nas sustigne sumnja. Malo pila je pobedilo, a šansa za slobodu bila je izgubljena. Drugi primer, jedan mali deo svoje aktive držim u vidu sertifikata o pravu i pridržaja poreza umesto kao oročene uloge. Na uloženi novac dobijam 16% interesa godišnje, što je svakako mnogo. Mnogo više od onih 5% koje nudi banka. Sertifikati su garantovani nekretninama i zaštićeni državnim zakonom, što su takođe bolji uslovi od onih koje nudi većina banaka. Bezbednim ih čini formula prema kojoj se kupuju. Manjka im samo likvidnost. Zato ja na njih gledam kao na uloge oročene na 2 do 7 godina. Gotovo svi kojima kažem za to, naročito oni koji preferiraju oročene uloge, konstatuju da je reč o rizičnom načinu ulaganja. Pričaju mi zašto ne bi trebalo to da radim. Kad ih pitam odakle im ta informacija, kažu od prijatelja ili iz nekog časopisa koji se bavi temom investicija. Oni nikada nisu uradili tako nešto i svakome ko to radi pričaju zbog čega ne bi trebalo da se upušta u to. Najniži prihod koji prihvatam iznosi 16%, dok su ljudi puni sumnje spremni da prihvate 5%. Sumnja košta. Hoću da kažem da su sumnja i cinizam ti koji većinu ljudi navode da ostanu siromašni i igraju na sigurno. Stvarni svet naprosto čeka da se obogatite. Samo je sumnja u čoveku ono što ga i dalje drži siromašnim. Kao što rekoh, izlazak iz trke pacova je tehnički lak. On ne zahteva mnogo obrazovanja, ali većinu ljudi sumnja upravo parališe. Cinici nikad ne pobeđuju, govorio je bogati otac. Neproverena sumnja i strah stvaraju cinika. Cinik kritikuje, a pobednik analizira. Bilo je još jedna od njegovih omiljenih izreka. Objašnjavao nam je zašto kritika zaslepljuje, dok analiza otvara oči. Analiza pobedniku omogućava da vidi ko je kritičar. Da je kritičar slep, kao i da vidi šanse koje su svima drugima promakle. A opažanje onoga što drugima promiče jeste ključ uspeha. Nekretnine su odličan vid investiranja za sve koji teže finansijskoj nezavisnosti ili slobodi. Jedinstven vid investiranja. Pa ipak, kad god pomenem nekretnine kao sredstvo, čujem: ne želim da popravljam klozete. To je ono što Peter Lynch naziva bukom. To je ono što bi moj bogati otac nazvao cinizmom. Neko ko kritikuje, a ne analizira. Neko ko dopušta da mu sumnje i strahovi zatvore umesto da mu otvore oči. Stoga, kad neko kaže ne želim da popravljam klozete, poželim da mu odbrusim. A na osnovu čega mislite da ja želim? Oni zapravo govore da je klozet važniji od onoga što žele. Ja govorim o oslobađanju iz trke pacova, a oni pričaju o klozetima. To je obrazac razmišljanja koji većinu ljudi ostavlja u siromaštvu. Kritikuju umesto da analiziraju. Reči ne želim drže ključeve tog uspeha. Imao je običaj da kaže bogati otac: pošto ni ja ne želim da popravljam klozete, pomno pazim koga zapošljavam kao upravnika imanja koji brine o popravljanju klozeta. Nalaženjem odličnog upravnika imanja koji se stara o zgradama ili apartmanima, moj gotovinski priliv raste. Ali, što je još važnije, odličan upravnik imanja mi omogućava da kupim još nekretnina, jer ne moram da popravljam klozete. Odličan upravnik imanja je ključ uspeha u poslovanju nekretninama. Nalaženje takve osobe za mene je mnogo važnije od same nekretnine. Odličan upravnik imanja često čuje o dobrim poslovima pre samih agenata, što ga čini još vrednijim. To je ono što je bogati otac hteo da kaže govoreći. Reči ne želim drže ključeve tog uspeha. Budući da zaista ne želim da popravljam klozete, smislio sam način da kupujem još nekretnina i ubrzam svoje oslobađanje iz trke pacova. Ljudi koji dalje ponavljaju da ne žele da popravljaju klozete često lišavaju sebe ovog odličnog vida investiranja. Pitanje klozeta je za njih važnije od njihove slobode.
Na tržištu hartija od vrednosti često čujem kako ljudi kažu: ne želim da izgubim novac. Dakle, na osnovu čega oni misle da se meni ili bilo kome drugom dopada da izgubi novac? Oni ne zarađuju novac jer su odabrali da ga ne gube. Umjesto da analiziraju, stvaraju sebi predrasudu u pogledu još jednog odličnog vida investiranja, tržišta hartija od vrednosti. Decembra 1996. vozio sam se s jednim prijateljem pored obližnje benzinske pumpe. Podigao je pogled uvis i video da će cena goriva da se poveća. Moj prijatelj je, inače, neprestano zabrinut pravo malo pile. Za njega nebo uvek preti da će pasti i obično i padne na njega. Kad smo stigli kući, pokazao mi je sve statistike na osnovu kojih je zaključio da će cena goriva tokom nekoliko narednih godina konstantno da se povećava. Te statistike do tada nisam imao prilike da vidim, iako sam već posjedovao znatnu količinu deonica postojeće naftne kompanije. Saznavši tu informaciju, odmah sam počeo da tražim i našao sam novu i potencijalnu naftnu kompaniju koja je upravo bila na putu da otkrije novo nalazište nafte. Moj broker je bio oduševljen tom novom kompanijom i kupio sam 15.000 deonica za 65 centi po komadu. Februara 1997. isti prijatelji i ja smo prolazili kolima pored iste one benzinske pumpe. U međuvremenu je cena goriva zaista skočila, gotovo 15% po galonu. I opet je malo pile brinulo i kukalo. Ja sam se smešio jer je u januaru 1997. ona mala naftna kompanija pronašla naftu i one deonice su skočile na više od $3 po komadu od onog dana kad mi je dao obaveštenje. Ako je istina ono što priča moj prijatelj, cena goriva će nastaviti da raste. Umjesto da analiziraju, mali pilići zatvaraju svoj um. Kada bi ljudi shvatili kako funkcioniše stop pri investiranju na tržištu hartija od vrednosti, bilo bi ih više koji investiraju da bi dobili nego onih koji investiraju tako da ne izgube. Stop je obična kompjuterska komanda koja automatski prodaje vaše deonice ukoliko cena počne da pada. Pomažući na taj način da se što više smanji vaš gubitak i maksimalno povećaju neke dobiti. Reč je o odličnom sredstvu za one koji se užasavaju gubljenja. Stoga, kad god čujem ljude koji se usredsređuju na svoje ne želim, radije nego na ono što žele, znam da buka u njihovim glavama mora da je glasna. Malo pila je prevladalo u njima i viče: nebo se ruši, a klozeti su zapušeni. Zato izbegavaju ono što ne žele, ali plaćaju visoku cenu za to. Možda nikada neće dobiti ono što žele od života. Bogati otac mi je pružio jedan način gledanja na malo pile. Samo radi ono što je radio i pukovnik Sanders. Kada mu je bilo 66 godina, biznis mu je propao i počeo je da živi od socijalne pomoći. Ona mu nije bila dovoljna, pa je počeo da putuje Amerikom i prodaje svoj recept za prženu piletinu. Bio je odbijen tačno 1009 puta pre nego što je neko rekao da. Neumorno je radio dalje i postao multimilioner. U godinama u kojima se većina ljudi povlači iz posla. Bio je hrabar i uporan čovek, rekao je bogati otac o Harlanu Sandersu. Stoga, kad vas vuči sumnja i osjećate se pomalo uplašeni, jednostavno učinite ono što je pukovnik Sanders uradio svom malom piletu. Ispržite ga. Razlog broj 3. Lenjost. Zauzeti ljudi su često oni koji su najviše lenji. Svi smo čuli priče o biznismenu koji mnogo radi da bi zaradio novac. Mnogo radi da bi obezbedio život svoje supruze i deci. Provodi mnogo vremena u kancelariji u toku dana, a radi i kod kuće preko vikenda. Jednog dana se vraća i zatiče praznu kuću. Žena ga je napustila i odvela decu. Znao je da među njima ima problema, ali umjesto da se pobrine da ojača vezu između njih, zakopava se u posao. Poražen počinje da podbacuje na poslu i dobija otkaz. Danas često srećem ljude koji su suviše zauzeti da bi poveli računa o svom bogatstvu, a ima i ljudi previše zauzetih da bi poveli računa o svom zdravlju. Razlog tome je isti. Zauzeti su i ostaće zauzeti, samo da bi izbegli nešto sa čime ne žele da se suoče. Ne mora niko da im kaže.
Duboko u sebi oni znaju. Šta više, ako ih podsjetite, često reaguju ljutito ili nervozno. Ako nisu zauzeti poslom ili decom, često su zauzeti gledanjem TV-a, pecanjem, igranjem golfa ili kupovanjem. Ipak, duboko u duši znaju da izbjegavaju nešto važno. To je najčešći oblik lenjosti, lenjost koja se ispoljava neprestanom zauzetošću. Šta je onda lek za lenjost? Odgovor glasi, malo pohlepe. Mnogi od nas su vaspitani tako da žudnju ili pohlepu smatraju lošom. Pohlepni ljudi su loši ljudi, govorila je moja mama. Ipak u sebi svi čeznemo da imamo lepe, nove ili uzbudljive stvari. Stoga, da bi kontrolisali taj osjećaj žudnje, roditelji često nađu načina da ga potiskuju pomoću osjećaja krivice. Samo na sebe misliš. Zar ne znaš da imaš braću i sestre? Bio je omiljeni način moje mame. Ili, hoćeš da ti kupim šta? Najčešće je govorio moj otac. Izgleda da ti misliš samo da smo puni para. Zar veruješ da novac raste na drveću? Znaš, mi nismo nikakvi bogataši. Stvar nije bila toliko u rečima koliko u onom ljutitom nabacivanju krivice koje je prožimalo reči koje su dopirale do mene. Obrnuti proces je bio. Ti ne znaš koliko se ja žrtvujem da bih ti ovo priuštio. Kupujem ti jer sam to nisam imao kad sam bio dete. Imam komšiju koji nema ni prebijene pare, ali zato ne može da utera kola u garažu. Garaža je krcata dečjim igračkama. Ta razmažena deriščad uvek dobijaju ono što žele. Neću da znaju kako je to želeti nešto, ponavljao je. Nije uštedeo novac kojim bi ih mogao poslati u koledž, niti nešto za svoje stare dane, ali su zato njegova deca imala sve igračke koje su ikada napravljene. Nedavno su mu poštom poslali novu kreditnu karticu i on je odmah potrpao klince u kola i odveo ih u Las Vegas. Činim to zbog njih, rekao je, verujući kako se silno žrtvuje. Bogati otac je zabranio reč, ovo ne mogu da priuštim. Kod kuće pak gotovo ništa drugo nisam slušao. Umjesto toga moj bogati otac je od svoje dece tražio da govore. Kako da ovo priuštim? Njegov rezon je bio da reči, ovo ne mogu da priuštim, isključuju mozak, jer posle njih nema o čemu da se razmišlja. Kako da ovo priuštim? Uključuje mozak, primorava ga da misli i traga za odgovorima. Najvažnije je međutim to što je on smatrao da su reči ovo ne mogu da priuštim čista laž i da ljudski duh to zna. Ljudski duh je veoma, veoma moćan, govorio je. On zna da može sve. Ako imate lenj koji kaže ovo ne mogu da priuštim, u vama počinje rat. Vaš duh se ljuti, a vaš lenji mora da brani svoju laž. Duh vrišti, hajde, idemo u teretanu da vežbamo, a lenji odgovara, umoran sam. Celog dana sam rintao kao pas. Ili ljudski duh kaže, smučilo mi se da budem siromašan. Hajde da se pokrenemo i postanemo bogati. Lenji na to odgovore. Bogati su gramzivi. Pored toga to je prevelika sekiracija. Nije bezbedno. Mogao bih da izgubim novac i onako mnogo radim. Svakako već imam previše posla. Vidi samo šta večeras moram da uradim. Moj šef hoće da ovo bude ujutru gotovo. Ovo ne mogu da priuštim. Čini čoveka tužnim. Dovodi do osjećanja bespomoćnosti, a ono do utučenosti i često depresije. Drugi izraz za to je apatija. Kako da ovo priuštim otvara vrata mogućnostima, uzbuđenju i snovima. Bogati otac nije bio naročito zabrinut oko toga šta ste želeli da kupite, ali ono kako da ovo priuštim stvaralo je snažniji i dinamičniji duh. Stoga je retko davao nešto majku i meni. Umjesto toga je pitao kako ćete sebi to priuštiti, a u to je spadao i koledž, koji smo sami plaćali. Ono što je on želeo da savladamo nije bio cilj, već proces postizanja tog cilja kome smo težili. Problem koji danas osjećam je taj da postoje milioni ljudi koji osjećaju krivicu zbog svoje gramzivosti. Reč je o automatizovanoj reakciji formiranoj u detinjstvu. Žele da imaju one lepše stvari koje život pruža, ali većinu njihova podsvest navede da kažu ne možeš ovo da imaš ili ovo nikada nećeš moći da imaš. Kad sam odlučio da izađem iz trke pacova, jednostavno sam postavio sebi pitanje. Kako da sebi priuštim da nikad više ne moram da radim?
Zatim je moj počeo da se bori s odgovorima i solucijama. Najteži deo je predstavljala borba s dogmom mojih roditelja, koja je glasila: ovo ne možemo da priuštimo, ili prekini da misliš samo na sebe, ili što ne misliš malo i na druge, i ostale reči smišljene tako da podstaknu u meni osjećanje krivice koje će potisnuti žudnju. Dakle, kako da pobedite lenjost? Odgovor glasi: pomoću malo pohlepe. To je ona radio stanica What's in it for me? Šta ću ja imati od toga? Osoba mora da sedne i upita. Šta ću ja imati od toga što ću biti zdrav, seksi, zgodan? Ili kakav će moj život biti ako nikada više ne bude morao da radim? Ili šta bih radio kad bih imao sav novac koji mi je potreban? Bez te sitne gramzivosti, žudnje da imamo nešto bolje, nema progresa. Ovaj svet napreduje jer svi žudimo za boljim životom. Novi pronalasci nastaju jer želimo nešto bolje. Stoga, kad god zataknete sebe kako izbegavate nešto što znate da bi trebalo da učinite, valjda da postavite sebi samo jedno pitanje: šta ću ja imati od toga? Budite malo gramzivi, to je najbolji lek za lenjost. Suviše pohlepe, međutim, nije dobro ako ni bilo šta drugo što je preterano. Ali setite se samo rečenice koju Mike Douglas izgovara u filmu Wall Street. Pohlepa je dobra. Bogati otac je to nešto drugačije rekao. Krivica je gora od pohlepe, jer krivica u telu oduzima dušu. Što se mene tiče, to je najbolje rekla Eleanor Roosevelt. Činite ono što u srcu osjećate da je ispravno, jer ćete svakako biti kritikovani. Osuđivaće vas ako činite tako, osuđivaće vas ako ne budete činili tako. Razlog broj 4. Navike. Naš život je odraz naših navika, više nego našeg obrazovanja. Pošto je video film Conan sa Arnoldom Schwarzeneggerom u glavnoj ulozi, jedan moj prijatelj je rekao: voleo bih da imam telo kao Schwarzenegger. Većina prisutnih muškaraca klimnula je glavom u znak da se slaže s tim. Čuo sam da je nekada bio slabašan i mršav, dodao je drugi moj prijatelj. Aha, i ja sam to čuo, dodao je treći. Čuo sam i da ima naviku da gotovo svakog dana vežba u teretani. Aha, kako da ne. Ma kakvi, složila se većina cinično. Kladim se da je takav i rođen, nego hajde da mi lepo ne pričamo više o Arnoldu i da popijemo po pivce. Ovo je primer kako navike upravljaju ponašanjem. Sećam se da sam svom bogatom ocu postavio pitanje o navikama bogatih. Umesto da mi direktno odgovori, hteo je da naučim kroz primer kao i obično. Kad tvoj otac plaća račune, pitao je. Prvog u mesecu, odgovorio sam. Da li mu nešto ostane posle toga, pitao je dalje. Vrlo malo, rekao sam. To je osnovni razlog njegovih nedaća. Nastavio je bogati otac. Ima loše navike. Tvoj otac prvo plati svima drugima, sebi plati poslednjem, ali samo u slučaju da mu nešto ostane, što uglavnom nije slučaj, dodao sam. Ali on mora da plati račune, zar ne? Jel vi to kažete da ne mora da ih plati? Naravno da ne, rekao je bogati otac. Čvrsto verujem da račune valja plaćati na vreme. Ja prvo isplatim sebe, pre nego što platim državi. Ali šta bi ako nemate dovoljno para, pitao sam. Šta onda radite? Isto, odvratio je. I dalje isplaćujem prvo sebe. Čak i ako sam kratak s parama. Moja kolona aktive je za mene mnogo važnija od države. Ali, rekoh, zar oni ne dolaze onda po vas? Da, ako ne platim, odgovori bogati otac. Vidi, nisam rekao da ne treba plaćati, samo kažem da prvo isplatim sebe, čak i ako nemam dovoljno novca. Ali opet sam rekao, kako to radite? Ne kako. Pitanje je zašto, rekao je bogati otac. Ok, zašto? Motivacija, odgovorio je bogati otac. Šta misliš? Ko će se glasnije žaliti ako im ne platim? Ja ili moji poverioci? Vaši će poverioci svakako galamiti glasnije od vas, rekao sam, jer to je bilo sasvim očigledno. Vi ne biste ništa rekli ako ne isplatite sebe. Vidiš, dakle, pošto isplatim sebe, pritisak da isplatim poreze i ostale poverioce tako je veliki da me to prisiljava da tragam za drugim oblicima prihoda. Pritisak da platim postaje moja motivacija. Radio sam dodatne poslove, osnivao nove kompanije, trgovao hartijama od vrednosti, sve, samo da ne dođu i ne počnu da viču na mene. Taj pritisak je doprineo da još vrednije radim, primorao me da mislim
i sve u svemu učinio me pametnijim i aktivnijim u pogledu novca. Da sam sebi platio posljednjem, onda ne bih osjećao nikakav pritisak, ali bih bio bez prebijene pare. Znači, motiviše vas strah od države ili drugih ljudi kojima dugujete novac. Tačno, odvratio je bogati otac. Vidi, državni uterivači dugova su velike siledžije. Takvi su uterivači dugova uopšte. Većina se ljudi predaje pred njima. Plate njima, sebi ne. Znaš priču o slabiću od 45 kg koga gađaju peskom u lice? Klimnuo sam. U stripovima stalno objavljuju tu reklamu za časove bodybuildinga i dizanja tereta. Dakle, većina ljudi dozvoljava da im siledžije bacaju pesak u lice. Odlučio sam da svoj strah od siledžija upotrebim da bih ojačao. Drugi postaju slabiji. Primoravati sebe na razmišljanje kako da zaradiš još novca, to je kao odlazak u teretanu i vežbanje stegovima. Što više vežbam svoje mentalne mišiće, ja sam sve jači. Sad se više ne bojim onih siledžija. Dopalo mi se ono što je govorio bogati otac. Znači, ako isplatim prvo sebe, postajem finansijski, psihički i fiskalno jači. Bogati otac je potvrdno klimnuo glavom. A ako sebe isplatim na kraju ili uopšte ne isplatim, postajem slabiji. Onda me ljudi, kao što su šefovi, direktori, poreznici, uterivači dugova i stanodavci cimaju naokolo celog života, samo zato što nemam dobre navike u pogledu novca. Bogati otac je ponovo potvrdno klimnuo glavom. Kao onaj slabić od 45 kg. Razlog broj 5. Oholost. Oholost je ego plus neznanje. Ono što znam zarađuje mi novac. Ono što ne znam uzima mi novac. Svaki put kad sam bio ohol, imao sam finansijskih gubitaka, jer kada sam ohol iskreno verujem da ono što ne znam nije ni važno. Često mi je govorio bogati otac. Otkrio sam da mnogi ljudi ohološću nastoje da prikriju sopstveno neznanje. To se često dešava kad razgovaramo o finansijskom obračunu s računovođom ili nekim drugim investitorima. Pričaju prazne priče. Jasno mi je da ne znaju o čemu pričaju. Ne lažu, ali ne govore istinu. Mnogo je ovih u svetu novca, finansije i investicija koji nemaju ni najbleđu predstavu o onome o čemu govore. Većina ljudi se, poput prodavaca polovnih kola, razmeće vrednošću ostvarenih prodaja. Ako znate da nešto ne znate, počnite da se obrazujete tako što ćete naći nekog ko je stručnjak u toj oblasti ili se naoružajte dobrom knjigom na tu temu. Početak. Voleo bih da mogu da kažem da mi je bilo lako da steknem bogatstvo, ali nije. Stoga, kao odgovor na pitanje kako da počnem, nudi misaoni proces kroz koji svakodnevno prolazim. Zaista je lako pronaći dobre poslove, kunem vam se. To je kao vožnja bicikla. Posle malo kolebanja prosto ko pasulj, ali kada je reč o novcu, odluka da se prođe kroz kolebanje je nešto vrlo lično. Da bismo otkrili poslove vredne $1 milion, poslove života, moramo aktivirati svoj finansijski genij. Smatram da on postoji u svakom od nas. Problem je u tome što naš finansijski genij leži uspavan i čeka da ga pozovemo. Leži uspavan jer nas naša kultura uči da je ljubav prema novcu koren svakog zla. Postiče nas da se školujemo za određenu profesiju kako bismo mogli da radimo za platu, ali nas ne uči kako da nateramo novac da radi za nas. Uči nas da ne brinemo o svojoj finansijskoj budućnosti jer će se naša kompanija ili država brinuti o nama kada završimo svoj radni vek. Međutim, naša deca, obrazovana u tom istom školskom sistemu, jesu oni koji će na kraju platiti zbog toga. Poruka još uvek glasi da vredno radimo, zarađujemo novac i trošimo ga, a kad nam ga ponestane, uvek možemo da pozajmimo još. Nažalost, 90% zapadnog sveta pridržava se navedene dogme naprosto zato što je lakše naći posao i raditi za platu. A ako niste samo jedan od gomile, nudim vam postupak buđenja vašeg finansijskog genija u 10 tačaka. Ako želite da sledite neke od njih, odlično. Ako ne smislite neke sopstvene, vaš finansijski genij dovoljno je pametan da napravi sopstveni spisak. Dok sam bio u Peru sa 45-godišnjim
Rudarom, koji je kopao zlato, pitao sam ga kako može da bude tako siguran da će naći zlatni rudnik. Odgovorio mi je, zlata ima svugde. Većina ljudi nije naučena da ga vidi. Rekao bih odista da je to istina. Kada je o nekretninama reč, ja mogu da izađem i za dan dođem do 4 ili 5 potencijalno odličnih poslova, dok će prosječna osoba takođe izaći, ali neće naći ništa. Čak i ako tražimo u istom kraju grada, razlog je to što ona nije odvojila malo vremena da razvije svoj finansijski genij. Nudim vam sledećih 10 tačaka, kao proces kojim ćete razvijati svoje Bogom dane moći kojima samo vi možete da vladate. Potreban mi je razlog veći od stvarnosti. Snaga duha. Na pitanje da li žele da budu bogati ili finansijski slobodni, većina ljudi će vam odgovoriti sa da. Ali tu uskače stvarnost. Put se čini suviše dug, s mnogo planina na koje se valja uzverati. Lakše je samo raditi za platu i višak predavati brokeru. Sreo sam jednu mladu ženu koja je sanjala da uđe u olimpijsku plivačku reprezentaciju Sjedinjenih Američkih Država. U stvarnosti ona je morala svakog jutra da ustane u 4 sata, da bi pre odlaska u školu 3 sata trenirala plivanje. Ona se nije zabavljala s društvom subotom uveče. Morala je da uči da bi imala dobre ocene kao i svako drugi. Kad sam je pitao odakle je takva nadljudska ambicija i spremnost na žrtve, jednostavno je rekla, radim to za sebe i ljude koje volim. Ljubav je ta koja mi pomaže da pređem prepreke i podnesem žrtve. Razlog ili svrha jeste kombinacija želim i ne želim. Kada me ljudi pitaju koji je moj razlog, što želim da budem bogat, to je kombinacija duboko emotivnih želim i ne želim. Nabrojat ću neke od njih. Prvo, ne želim, jer od njih nastaju želim. Ne želim da celog veka radim. Ne želim ono čemu su težili moji roditelji. Siguran posao i kuću u predgrađu. Ne volim da budem ničiji službenik. Mrzeo sam što je moj otac večito propuštao moje fudbalske utakmice jer je bio suviše zauzet svojom karijerom. Mrzeo sam to što je celog veka naporno radio, a država je posle njegove smrti uzela najveći deo onoga što je zaradio. Nije mogao ni da nam ostavi ono zašto je toliko teško radio. Bogati to ne rade tako. Oni vredno rade i ostave to svojoj deci. A sada želim da budem slobodan da putujem svetom i živim onako kako mi se dopada. Želim da budem mlad dok to činim. Jednostavno želim da budem slobodan. Želim da upravljam svojim vremenom i svojim životom. Želim da novac radi za mene. To su moji duboko ukrojeni emotivni razlozi, koji su vaši. Ako nisu dovoljno jaki, onda stvarnost puta koji pred vama leži može biti jača od vaših razloga. Mnogo puta sam gubio novac i vraćao se nekoliko koraka unazad, ali su me ti duboko emotivni razlozi održali na nogama i naterali da nastavim dalje. Želeo sam da postanem slobodan do 40. ali ipak je potrajalo dok nisam napunio 47. uz mnogo iskustva stečenog na putu. Kao što rekoh, želeo bih da mogu da kažem da je bilo lako, ali nije bilo ni teško. Međutim, bez jakog razloga ili svrhe, sve je u životu teško. Ako nemate jak razlog, nema smisla da čitate dalje. Zvučeće vam suviše komplikovano. Svakog dana ponovo biram. Snaga izbora to je osnovni razlog što ljudi žele da žive u slobodnoj zemlji. Hoćemo da imamo moć izbora. S finansijskog gledišta, sa svakim dolarom koji nam dolazi u ruke dobijamo moć da biramo svoju budućnost. Da li hoćemo da budemo bogati, siromašni ili srednja klasa? Siromašni ljudi naprosto imaju loše potrošačke navike. Kao dečak imao sam sreće što sam voleo da igram Monopol. Niko mi nije rekao da je Monopol samo za decu, stoga sam nastavljao da ga igram kao odrastao. Imao sam i bogatog oca koji mi je ukazao na razliku između aktive i pasive. Stoga sam morao pre mnogo vremena kao dečak odabrao da budem bogat i znao sam da sve što treba da učinim jeste da stičem aktivu, pravu aktivu. Moj najbolji drug, Mike, dobio je tu aktivu od svog oca, ali je ipak morao da nauči kako da je sačuva. Mnoge bogate porodice u sledećoj generaciji izgubile su svoju aktivu, jednostavno zato što ih niko nije naučio kako da bude dobar domaćin te aktive.
Mnogi odaberu da ne budu bogati. Za 90% populacije biti bogat predstavlja samo gomilu nevolja. Stoga sroče nešto poput: nisam zainteresovan za novac, ili nikada neću biti bogat, ili ne moram da brinem, još sam mlad, ili mislit ću o budućnosti kad zaradim nešto novca, ili moj muž žena brine o finansijama. Problem s ovakvim izjavama leži u tome što osoba koja odabere da misli na takav način lišava sebe dveju stvari. Jedna je vreme, koje je vaš najdragoceniji imetak, a druga je učenje. To što nemate novca nije izgovor da ne učite, ali to je izbor koji svi vršimo svakog dana. Šta ćemo raditi sa svojim vremenom, sa svojim novcem, šta ćemo utuviti u glavu? To je moć izbora. Svi imamo izbor. Ja sam jednostavno odabrao da budem bogat i taj izbor ponavljam svakog dana. Prvo investirajte u obrazovanje. U stvarnosti jedina aktiva koju imate jeste vaš um, najjače sredstvo kojim gospodarimo. Baš kao što sam rekao, iza mogućnosti izbora svako od nas, ko je dovoljno odrastao, može da bira šta će ubaciti u svoj mozak. Možete celog dana da gledate MTV ili da čitate časopise o golfu ili da pohađate časove grčarstva ili časove finansijskog planiranja. Izbor je vaš. Većina ljudi naprosto kupuje investicije, umesto da prvo investira u to da nauči nešto o investicijama. Moje prijateljici, inače bogatoj ženi, nedavno su provalili u stan. Lopovi su odneli televizor i video rekorder, ali nisu ni pipnuli knjige koje je čitala. Svi imamo taj izbor. Ipak, 90% populacije kupuje televizore, dok svega 10% kupuje knjige o biznisu ili trake na kojima je reč o investiranju. A šta ja radim? Idem na seminare. Volim kad traju barem 2 dana, jer uživam u tome da se udubim u temu. Jednog dana, 1973. gledao sam TV i video tog čoveka kako reklamira trodnevni seminar o kupovini nekretnina bez uplaćivanja u gotovu. Platio sam $385, ako ne i više. Ali, što je još važnije, sa tih $385 kupio sam život. Zahvaljujući tom jednom kursu, više nikad u životu ne moram da radim. Godišnje pohađam najmanje 2 takva seminara. Volim audio trake. Razlog? Brzo se premutaju. Slušao sam traku Petera Linča, rekao je nešto sa čim nikako nisam mogao da se složim. Umjesto da postanem arogantan ili kritički nastrojen, ja sam jednostavno pritiskao taster na kasetofonu. Premotavao traku unazad i potom taj 5-minutni odlomak slušao najmanje 20 minuta, možda i duže. Ali, odjednom je moj um se otvorio i shvatio sam zbog čega je rekao ono što je rekao. Bilo je to poput magije. Stekao sam izuzetno duboku spoznaju o tome koliko je ogromno njegovo obrazovanje i iskustvo. Ukupni rezultat, još uvijek imam svoj stari način razmišljanja, ali sad imam i Peterov način gledanja na isti problem ili situaciju. Imam 2 misli umjesto jedne. Jedan više način analiziranja problema ili trenda, a to je neprocenjivo. Danas često kažem kako bi Peter Lynch učinio ovo ili Donald Trump ili Warren Buffett ili George Soros. Jedini način na koji mogu da se približim njihovoj ogromnoj intelektualnoj moći jeste da budem dovoljno skroman i čitam ili slušam sve što imaju da kažu. Oholi ili kritički nastrojeni ljudi su često ljudi s malim samopouzdanjem koji se plaše da riskiraju. Vidite, ako naučite nešto novo, od vas se traži da pravite greške kako biste u potpunosti shvatili šta ste naučili. Ako ste dovde pročitali, oholost nije jedan od vaših problema. Oholi ljudi retko kad čitaju knjige ili kupuju trake. Zašto bi? Oni su centar sveta. Ima mnogo inteligentnih ljudi koji se svađaju ili prelaze u defanzivu kad se neka nova ideja sudari s njihovim načinom razmišljenja. U tom slučaju, njihova takozvana inteligencija plus oholost jednako je neznanje. Svako od nas poznaje ljude koji su visoko obrazovani ili smatraju da su pametni, ali njihov završni račun oslikava sasvim drugačiju sliku. Istinski, inteligentna osoba pozdravlja nove ideje, jer one dopunjavaju singeriju drugih akumuliranih ideja. Slušanje je važnije od pričanja.
Da to nije istina, Gospod nam ne bi dao dva uha i samo jedna usta. Previše ljudi misli ustima i umjesto da apsorbuje nove ideje i mogućnosti, raspravljaju umjesto da postavljaju pitanja. Pažljivo gledam svoje bogatstvo. Ne padam na kako se brzo obogatiti. Mentalitet koji karakteriše većinu onih koji igraju na lutriji ili se kockaju po kockarnicama. Nekad mi s hartijama od vrednosti ide bolje, nekad gore, ali ja učim dok sam živ. Ako želite da naučite da vozite avion, savjetujem da prvo uzimate časove letenja. Uvijek me šokiraju ljudi koji kupuju hartije od vrednosti ili gotovinu, ali nikad ne ulažu u svoj najdragoceniji metak, To što ste kupili jednu ili dve kuće ne čini vas stručnjakom za nekretnine. Pažljivo birajte prijatelje. Moć udruživanja. Pre svega svoje prijatelje ne biram prema njihovim finansijskim obračunima. Imam prijatelje koji su se bukvalno zavetovali da će ostati siromašni kao i one koji svake godine zarađuju milione. Poenta je u tome da učim od svih njih i da se svesno trudim da to zaista i činim. Moram da priznam da ima ljudi koje sam tražio zbog njihovog novca, ali nije me interesovao njihov novac. Meni je trebalo njihovo znanje. Neki od tih ljudi su potom zaista postali moji prijatelji, dragi prijatelji, ali ne svi. Međutim, postoji jedna distinkcija na koju bih voleo da ukažem. Primetio sam da moji prijatelji koji imaju novca govore o njemu. Pritom ne mislim na razmetanje. Njih zanima ta tema. Stoga ja učim od njih, a oni od mene. Moji prijatelji za koje znam da se nalaze u finansijskom škripcu ne pričaju o novcu, biznisu ili investiranju. Oni čak često smatraju da je to neučtivo ili da ne pristaje intelektualcima. Tako ja učim od svih prijatelja koji imaju finansijskih problema. Otkrivam šta ne treba da radim. Imam nekoliko prijatelja koji su još kao relativno mladi zaradili preko $1.000.000. Troje od njih govore o istoj pojavi. Njihovi prijatelji koji nemaju novca nikad nisu došli do njih i upitali ih kako im je to uspelo. Međutim, dolaze da traže jednu od sledećih dve stvari, zajam ili posao. Upozorenje. Ne slušajte siromašne ili uplašene ljude. Imam takvih prijatelja i mnogo ih volim, ali oni su mali pilići života. Kad se potegne pitanje novca, pogotovo investicija, nebo se uvek ruši. Uvijek znaju da vam objasne zašto nešto neće funkcionisati. Problem je u tome što ih ljudi slušaju, ali oni koji slepo prihvataju informaciju o slomu i propasti takođe su mali pilići. Kao što kaže stara poslovica, pilići istog perja, istog kokodaču. Ako gledate CNBC, koji je pravi zlatni rudnik informacija o investicijama, oni često daju panel diskusije, takozvani stručnjaka. Jedan stručnjak tvrdi da će doći do sloma tržišta, a drugi kaže da će tržište procvetati. Ako ste pametni, slušat ćete obojicu. Neka vam bude otvoren za sve pametno što dođe s obeju strana. Nažalost, mnogi siromašni ljudi slušaju malo pile. Dešavalo mi se da mnogi bliski prijatelji pokušaju da me nagovore da ne ulazim u neki posao ili investiciju. Pre nekoliko godina prijatelj mi je sav uzbuđen rekao da je otkrio gde se dobija 6% interesa na oročene uloge. Rekao sam mu da ja dobijam 16% od državne vlade. Sledećeg dana poslao mi je članak u kome se objašnjavalo zbog čega su takve investicije rizične. Godinama već dobijam tih svojih 16%, a on još uvek dobija svojih 6%. Rekao bih da je jedna od najtežih stvari u vezi s izgradnjom bogatstva biti svoj i spreman da se ne bude samo jedan iz gomile, jer na tržištu obično je gomila ta koja stigne kasno i ne uspe. Ako se vest o dobrom poslu nalazi na naslovnoj strani, u većini slučajeva je suviše kasno. Potražite nešto drugo. Kao što kažu surferima, uvek dolazi sledeći talas. Ljudi koji u žurbi prekasno uzjašu talas obično su oni koji bivaju zbrisani s daske. Pametni investitori na vreme ne mere vreme na tržištu. Ako propuste neki talas, tragaju za drugim, a na vreme zauzimaju položaj. Ovo je većini investitora teško jer im kupovanje onog što nije popularno deluje zastrašujuće.
Stidljivi investitori su kao ovce koji idu u stadu, ili ih uhvati pohlepa ona kad su pametni investitori već uzeli svoj profit i nastavili dalje. Pametni investitori kupuju investiciju dok još nije popularna. Znaju da se profit stvara kupovinom, ne prodajom. Strpljivo čekaju, kao što rekoh, oni ne mere vreme na tržištu. Poput surfera zauzimaju položaj na vreme i čekaju naredni veliki talas. Sve je to poslovanje upućenih. Postoje oblici tog poslovanja koji nisu legalni kao i oni koji su legalni, ali kako god bilo to je poslovanje upućenih. Jedina razlika je u tome koliko ste daleko od srži stvari. Razlog zbog kojeg želite da imate bogate prijatelje koji su bliski unutrašnjim poslovima jeste taj što se tamo prave pare. Prave se od informacija, žele da čujete o sledećem bumu. Uđite i izađete pre sledećeg hapšenja. Ne kažem da radite bilo šta nezakonito, ali i to što pre saznate, bolji su vaši izgledi na profit. Uz minimalan rizik. Zato služe prijatelji i to je finansijska inteligencija. Ovladavanje formulom, zatim naučite novu. Moć brzog učenja. Da bi napravio hleb, svaki pekar se drži recepta, makar onog koji postoji samo u njegovoj glavi. Isto važi i za zarađivanje para. Zato se novac u žargonu često i naziva testo. Uglavnom, svi znamo za izreku. Ono si što jedeš. A ja parafraziram pa kažem, postaješ ono što učiš. Drugim rečima, pazite šta učite jer je mozak toliko moćan da postajete ono što stavljate sebi u glavu. Na primer, ako učite kulinarstvo, imate tendenciju da kuvate, postajete kuvar. Ukoliko više ne želite da budete kuvar, onda morate da učite nešto drugo. Recimo, za učitelja, posle obično odete da predajete deci u školu i tako dalje. Pažljivo birajte šta ćete učiti. Kada je reč o novcu, mase uglavnom imaju jednu osnovnu formulu koju su naučile u školi, a to je rad za novac. Formula za koju vidim da prevladava u svetu jeste da svakog dana milioni ljudi ustaju i odlaze na posao. Zarađuju platu, plaćaju račune, sravnjuju iznose u čekovnoj knjižici, kupuju neke zajedničke investicije i vraćaju se na posao. To je osnovna formula ili recept. Ako ste se umorili od onog što radite ili ne zarađujete dovoljno, sve što je potrebno jeste da promenite formulu na osnovu koje zarađujete. Pre mnogo godina, kad mi je bilo 26, vikendom sam pohađao tečaj pod nazivom Kako da kupite pravo na otkup hipoteke. Naučio sam formulu. Sledeći trik je bio u disciplini da delam u skladu s onim što sam naučio. To je tačka na kojoj se većina ljudi zaustavlja. Tokom 3 godine, koliko sam radio za Xerox, slobodno vreme sam provodio učeći kako da ovladam umetnošću otkupljivanja hipoteka. Služeći se tom formulom, zaradio sam više miliona dolara, ali danas je to suviše sporo i suviše ljudi se time bavi. Zato, kad sam ovladao tom formulom, krenuo sam u potragu za drugim formulama. Što se tiče mnogih tečajeva, nisam direktno primenio naučenu informaciju, pa sam uvek naučio nešto novo. Prisustvovao sam najrazličitijim tečajevima i često sedao u prostorijama punim ljudima s doktorima iz nuklearne fizike i nauka o kosmosu. Ipak, naučio sam mnogo šta je moje investiranje u hartije od vrednosti i nekretnine učinilo smislenijim i unosnijim. Na mnogim nižim i državnim koledžima drže se predavanja iz finansijskog planiranja i kupovanja tradicionalnih investicija. To su odlična mesta da se počne. I tako uvek tragam za brzom formulom. Zahvaljujući tome za dan uglavnom zaradim više nego većina ljudi celog života. Još jedna usputna napomena. U svetu, koji se danas tako brzo menja, više nije toliko važno šta znate, jer je vaše znanje često zastarelo. Važno je koliko brzo učite. Ta veština je neprocenjiva. Ona je od neprocenjive vrednosti u otkrivanju bržih formula recepata ako hoćete za pripremu testa. Naporan rad za platu je zastarela formula koja potiče još iz kamenog doma. Isplatite prvo sebe. Moć samodiscipline, ako se
Ako ne možete da sačuvate kontrolu nad sobom, nemojte ni pokušavati da se obogatite. Mogli biste prvo pokušati da se prijavite u Marince ili neki verski red kako biste naučili da se kontrolišete. Nema smisla ulagati, zarađivati pare i bacati ih. Pomanjkanje samodiscipline dovodi mnogi dobitnike na lutriji do toga da ubrzo, pošto dobiju milione, ostanu bez prebijene pare. Pomanjkanje samodiscipline je ono što prouzrokuje da ljudi koji dobiju povišicu odmah odu i kupe novi automobil ili karte za krstarenje. Teško je reći koja je od 10 tačaka najvažnija, ali ovu je verovatno najteže savladati ukoliko već nije deo vašeg sklopa. Usudio bih se da kažem da je nedostatak lične samodiscipline faktor broj 1, koji deli bogate, siromašne i srednju klasu. Jednostavno rečeno, ljudi koji posjeduju malo samopouzdanja i imaju nizak prag tolerancije, kada je reč o finansijskom pritisku, ne mogu se nikad ponavljanjem nikad obogatiti. Kao što sam rekao, lekcija koju sam naučio od svog bogatog oca bila je da nas svet cima naokolo. Svet cima ljude, ne zato što su drugi ljudi siledžije, već zbog toga što pojedincu nedostaje unutrašnje kontrole i discipline. Ljudi kojima nedostaje unutrašnje snage često postaju žrtve onih koji posjeduju disciplinu. Na tečajevima preduzetništva na kojima predajem, konstantno podsjećam ljude da se ne usredsređuju na svoj proizvod, bez obzira na to da li se radi o robi ili uslugama, već da se usredsrede na razvijenje veštine upravljanja. 3 najvažnije veštine upravljanja, menadžmenta, koje su vam neophodne da biste otpočeli sopstveni biznis, jesu upravljanje gotovinskim tokom, upravljanje ljudima i upravljanje sopstvenim vremenom. Rekao bih da se ove 3 veštine odnose na sve, a ne samo na preduzetnike. One su bitne u odnosu na naš način života kao pojedinca ili kao dela porodice, biznisa, dobrotvorne organizacije, grada ili nacije. Svaka se od ovih veština pojačava temeljnim ovladavanjem, samodisciplinom. Ja reči prvo isplati sebe ne shvatam olako. Ta rečenica inače potiče iz knjige Georgea Classena, Najbogatiji čovek Vavilona. Ta knjiga je prodata u milionima primeraka. Međutim, dok mnogi bez zazora ponavljaju tu snažnu činjenicu, tek nekolicina se i vlada u skladu sa njom. Kao što rekoh, finansijska pismenost omogućava čoveku da čita brojeve, a oni su ti koji pričaju priču. Uvidom u nečiji obračun prihoda i bilans, odmah vidim da li ljudi koji drugima drže predavanje da bi trebalo da prvo isplate sebe, zaista i praktikuju tu svoju propoved. Slika vredi 1000 reči, stoga hajde da još jednom uporedimo finansijski obračun ljudi koji prvo isplaćuju sebe s obračunom onih koji ne rade tako. Proučite dijagrame i pokušajte da uočite neke razlike. Ponovo napominjem da je razumevanje gotovinskog toka ono što priča priču. Mnogi ljudi se koncentrišu na brojeve i onda im promakne poenta priče. Ukoliko zaista počnete da poimate moć koju ima gotovinski tok, ubrzo ćete shvatiti šta nije u redu sa slikom na sledećoj strani. Ili zbog čega 20% ljudi celog života teško radi, a kad jednog dana to više nisu u stanju, potrebna im je podrška države u vidu socijalne pomoći. Uviđate li to? Gornji dijagram održava postupke pojedinca koji je odabrao da prvo isplaćuje sebe. Svakog meseca on prvo dodeljuje novac svojoj koloniji aktive, da bi tek potom platio mesečne troškove. Ima da su milioni ljudi pročitali Klasenovu knjigu i razumeli reči isplati prvo sebe, u stvarnosti sebi isplaćuju poslednje. Lepo čujem kako galamite vi koji iskreno verujete da čovek prvo mora da plati sve svoje račune. A čujem i sve one odgovorne koji plaćaju svoje račune na vreme. Ja ne kažem da valja da budete neodgovorni i preskačete plaćanje računa. Kažem samo da činite ono što piše u knjizi, a to je isplatite prvo sebe. Gornji dijagram, a ne onaj na sledećoj strani, predstavlja tačan računovodstveni prikaz takvog postupka. Moja supruga i ja smo za
zapošljavali brojne knjigovođe, računovođe i bankare kojima je ovaj način gledanja na stvari, isplati prvo sebe, predstavljao veliki problem. Razlog tome je to što ti finansijski profesionalci zapravo čine ono što i mase, isplaćuju sebe tek na kraju. Prvo isplaćuju sve druge. U mom životu bilo je mesec kada je iz ovih ili onih razloga priliv gotovine bio manji od iznosa na mojim računima. I pored toga sam isplaćivao prvo sebe. Moj računovođa i knjigovođa su padali u paniku. Krenuće na vas. Poreznici će vas strpati u zatvor. Uništit će svoj kredibilitet u banci. Iseći će nam struju. I pored toga sam isplaćivao prvo sebe. Pitate zašto? Zato što je to upravo ono o čemu govori najbogatiji čovek Vavilona. Moć, samodiscipline i unutrašnje snage. Narodski rečeno, petlja. Kao što me je moj bogati otac naučio još onog prvog meseca kad sam radio za njega, većina ljudi dopušta svetu da ih cima naokolo. Uterivači dugova vas zovu i kažu plati ili, onda platite, ali ne isplatite sebe. Prodavac vam kaže nema veze, stavit ćemo to na vaš račun. Vaš agent iz kompanije za promet nekretninama kaže vam samo napred, država vam dozvoljava odbitak od poreza na račun kuće u kojoj živite. O tome govori ta knjiga. O petlji, da krenete u susret plimi i obogatite se. Možda vi i niste slabi, ali kad se potegne pitanje novca, mnogi postanu plačljivi. Ne kažem vam da budete neodgovorni. Razlog što mi preko kreditne kartice ne odobravaju veliki minus, niti odobravaju trošenje na tričarije jeste to što hoću da isplatim prvo sebe. Razlog što umanjujem svoj prihod u stvari je to što ne želim da dajem državi. To je razlog za vas koji ste odgledali moju video traku Tajne bogatih, što moj prihod potiče iz moje kolone aktive kroz korporaciju Nevada. Ako radim za novac, onda ga uzima država. Premda su računi posljednji na redu za plaćanje. Finansijski sam dovoljno mudar da se ne uvaljujem u probleme. Ne volim potrošačke kredite. Posjedujem zapravo pasivu koja je veća od one koju ima 99% populacije, ali ja ne plaćam za nju. Za nju plaćaju drugi. Oni se zovu zakupci. Prema tome, ako hoćete da isplaćujete prvo sebe, pravilo broj 1 glasi da pre svega ne upadate u dug. Iako su računi poslednje što plaćam, sve sam sredio tako da imam samo male i nevažne račune koji moraju da se plate. Drugo, kad mi povremeno manjka gotovine i dalje isplaćujem prvo sebe, puštam poverioce pa čak i državu da galame koliko im je volja. Dopada mi se da ih ljutim. Zašto? Zato što mi zapravo čine uslugu. Inspirišu me da zarađujem još više. Stoga prvo isplatim sebe, uložim novac i pustim poverioce da galame. Svakako i njima uglavnom odmah plaćam. Moja supruga i ja imamo odličnu reputaciju u poslovnom svetu. Naprosto ne dopuštamo sebi da podlegnemo pritisku i trošimo svoju ušteđevinu ili likvidiramo hartiju od vrednosti da bismo platili potrošački dug. To nije finansijski inteligentno. Prema tome, odgovor je sledeći. Ne uvaljujte se u velike dugove jer svaki dug mora da se vrati. Održavajte nizak nivo troškova, prvo akumulirajte aktivu. Tek potom kupite veliku kuću ili lepa kola. Zaglavite se u trci pacova nije nimalo inteligentno. Desi li se da ste trenutno kratki s gotovinom? Pustite, neka pritisak raste i ne dirajte ušteđevinu niti svoje investicije. Neka pritisak nadahne vaš finansijski genij da iznađe nove načine za zarađivanje još više novca i onda platite račune. Povećat ćete svoju sposobnost da zaradite više kao i svoju finansijsku inteligenciju. Mnogo puta mi se desilo da dospem u finansijski škripac, ali sam upotrebio mozak da bih stvorio veći prihod, nepokolebljivo braneći svoju aktivu. Moj knjigovođa je dizao galamu i tražio pokriće, ali ja sam se ponašao kao dobar vojnik koji brani tvrđavu aktive. Siromašni ljudi imaju loše navike. Najčešća loša navika ima vrlo bezazlen naziv. Štrpkanje ušteđevine. Bogati znaju da se ušteđevina koristi samo da bi se zaradilo još više novca, a ne za plaćanje računa. Znam da to prilično
Tvrdokorno zvuči, ali ako niste čvrsti iznutra, svet će vas svakako cimati naokolo. Ukoliko vam se ne dopada pomisao na finansijski pritisak, onda pronađite formulu koja kod vas funkcioniše. Dobra formula podrazumeva kresanje troškova, stavljanje novca u banku, plaćanje više nego izdašnog poreza na imovinu, kupovinu bezbednih zajedničkih investicija i zavetovanje na prosečnost. Međutim, time se krši pravilo. Isplati prvo sebe. To pravilo ne postiče samo žrtvovanje ili finansijsku apstinenciju. Ono ne znači da isplaćujete prvo sebe i potom gladujete. Život nam je dat da bismo u njemu uživali. Ako prizovete svoj finansijski genij, možete da imate sve dobre stvari koje život pruža. Postanete bogati i plaćate račune, a da pritom ne žrtvujete lep život, a to je finansijska inteligencija.